test tišine u biblioteci. U narednih pola sata bit ćete u prilici da učite uz muziku ili da nam se pridružite na spratu ili samo slušate. Najpre moram da kažem da mi je jako drago što su se studenti Filološko-umetničkog fakulteta na ovaj način organizovali kako bi umetničku muziku na neuobičajen način približili publici. Jako mi je zanimljivo što je povezana književnost i muzika. Kao što znamo, još je to istorijski jako bitno za ove umetnosti, a pogotovo mi se sviđa prostor i cijela ideja da se biblioteka uživi i da na neki način postane za dalje možda neki prostor koji će se češće koristiti za promociju i za održavanje koncerata umetničke muzike. Quand je vois se fait lumière, comme un soleil à l'existence, quand j'aime elle se fait prière, elle m'a dit tout dans un silence. Sagneš glavu i postaje zloboljan. Takva je mačva danas. Pohvalio bih prvenstveno ideju, a zatim i realizaciju ovog današnjeg događaja, današnjeg projekta koji je realizovan u okviru Demusis i bootcampova. Vidi se da su studenti mogli da čuju neke korisne stvari na predavanjima i na radionicama koje su im držali predavači sa Kraljevskog konzervatorijuma iz Haga i oni su to jako uspešno, rekao bih, primenili na današnjem koncertu. Taj spoj klasične muzike, popularne muzike, čitanja tekstova je bio izvanredan i stvarno mislim da su studenti pokazali izuzetne organizacione sposobnosti, tako da očekujem još neke ovako slične ili zanimljivije projekte u budućnosti.